Danas moja prva tema je inspirisana je time što svaki put kada mi neko ostavlja, kao želi da mi ostavi dobar komentar ispod nekog posta ili nekog spota ili bilo čega što sam uradila ili ove emisije, piše mi žena, majka, kraljica. Toliko me ide na živce zato što je to nešto prihvaćeno kao neki, kako bih rekla, kao neka etiketa, kao žena, majka, kraljica. Žene su žene, tačka. I majke, i kraljice, i magarice, i klozetarke, i domaćice. Mi smo sve. Današnja emisija u ovom prvom satu posvećena je ženama. Posvećena je upravo toj temi. Šta je danas tačno žena? Šta je žena od uvek? Nažalost, u poslednjih par desetina godina borile smo se grčevito za ravnopravnost. Uz tu ravnopravnost dobile smo mnogo više obaveze nego što smo imale ranije. Dobile smo i veće plate, dobile smo i bolje pozicije u firmama, ali nam je ostalo ono što sam malo pre rekla, i klozetarka, i domaćica, i čistačica, i sve sam. Tako da, danas tri jake i tri interesantne žene koje će mi pričati o tome šta za njih znači danas biti žena. Pored toga što nam je nametnuto da, osim toga što treba da budemo sve ovo spomenuto, moramo biti i ove kraljice. Šta znači kraljica za jedan ogroman broj žena? Po istraživanjima, to je žena koja izgleda kao sa modne piste ili sa nekog filma, ima savršena usta, uvek je savršeno našminkana, ima savršen ten. Sve se slažemo da u 80% recimo ili 90% slučajeva nijedna od nas to nije uvek. Moja prva gošća današnja je, jesi gospođa ili gospođica, sad smo sve gospođe, Doris Turčinović. Molim se veliki aplauz za nju. Ona je i model. Hvala ti puno što si došla. Ne mogu više na prste, na visokim sa štiklama, ali od ovo više. E, ja sam na štiklama, da. I ti si na štiklama. Pa dobro, i kad nisi na štiklama, ja ne mogu. Dobro, ja i inače malo odskačem, tako da nije ovo kao neki prosek. Visoka žena. Ti si model, je li tako? Jeste. Influencer si, tvoj YouTube kanal ima ogroman broj posetiteljki uglavnom, zato što se ono čime se ti baviš na YouTube je upravo to, ti dokumentuješ ono kako živiš kao jedna žena u današnje vreme sa koliko dece, evo kažem. Troje. Troje male dece, da. To uvek volim da naglasim, pošto negde to kao je samo po sebi izazovno. Čak i kad je jedno malo dete, mislim, naravno ima izazova i kad su deca velika. Ali to još ne znam. Ispričat ću ti posle. Da, da, da. Međutim, na tom kanalu YouTube-a sam zapravo želela da prikažem kako je to zaista u realnosti, jer ništa ne želim da vidim fake, ne šminkam, ne editujem čak ni videa, snimam u kućnim uslovima, imam čak i videa gde dojim dete jer je ono usput zaplakalo. Tako da... Ono što vam ja kažem, sedi molim te Doris. Zašto si uopšte započela snimanje svog života i kada si ga započela, kad si napunila svo troje dece kuću decom, da si bilo u fazonu, ok, ovo mora neko da vidi kako izgleda, jer čini mi se da zapravo ogroman broj muškaraca naročito ne zna kako izgleda naš život nasamo sa decom. Sve smo ovde, osim ovog mučenika, žene. I znamo kako to izgleda kada muž ode na posao, ostavi nas sa malom bebom jednom. Jedna je pakao, a dve ili tri su mogu da zamisli. Šta ti je bio motiv da započneš da se stiniš? Pa posle dođe i kaže kući šta si radila cijel dan. Tako je. Da, čuvena. Ja si mislim daj da se menja. Sad ću da ti snimim pa ćeš da vidiš. I kako je to izgledalo? To je počelo, zapravo ideja je bila došla sa strane. Nije bila moja ideja i svi su nekako, ja sam bila u društvu prva koja je probila led. Do duše s 27 nisam tako rano rodila. Međutim, ajde sad je to negde kao već rano se podrazumeva. I shvatila sam da u nedostatku informacija iz moje okoline, zapravo ja nisam imala kome da se obratim i da pitam neko ko se skoro porodio, ej, kako ovo, šta sad, pa da ne bih zvala halo bebu, ono, stalno, ili ja sam googlala. Da ti već ne prepoznaju glas. Da, Google sve zna.
Tako da sam ja sama naletala na tonu tih videa, doduše na engleskom, tada je to još bilo pretežno za američko tržište. I to mi se dopalo, jer su tu bile mame koje su delile neke svoje iskustva, ono što kaže iz prve ruke kao sa komšinicom nekada, što su žene sedele na kafi, pa su želele jedna drugoj da prenesu te neke savete, trikove, neko znanje koje su stekli iskustvom. I nisu se predstavljale u idealnom svetu. A danas to ne možete vidjeti, pogotovo ne na Instagramu, u većini slučajeva. Ne kažem, ima profila koji nisu fake, koji isto tako prikazuju i jednu i drugu stranu i života i majčinstva i uopšte svog tog balansiranja između svih tih obaveza. Ja sam želela da to bude nešto stvarno onako realno, iskreno, da se obraćam ženama kao da se obraćam najbolje prijateljici kumi i to je nekako krenulo eto, iz te ideje. Ja nisam to nešto posebno promovisala, niti mi je bio interes neka sad kao popularnost u tom smislu. Već sam stvarno želela da to dopre do nekih žena kojima će to značiti, da to dogledaju žene koje ta tema interesuje, kojima stvarno to može da služi. I to mi je bio cilj, tako je i ostalo. Mislim, ja i dan danas to radim. Koliko ti deca danas imaju godina? 3, 5 i 7. Je li tebe nervira kada ti neko ostavi komentar žena majka kraljica? Ja, užasno. Tako jedna jeftina, pritom preuzeta iz jedne pesme, to mi se pojeftinjuje mi to ulogu žene, znaš. Svodi nas na nešto što je baš onako površno, čini mi se. Jeste. Jer smo, najređe smo kraljice, a sve ostalo smo mnogo češće. Tako je. Mislim da ljudi to prokomentarišu u nekom smislu kao eto, da te pohvale i ohrabre, kao možeš ti to, super si, bravo, svaka čast. Ali mislim da je ženama, pogotovo majkama danas, potrebnije mnogo da čuju, ej, razumem te, znam kako ti je, ispričaj mi šta te muči, pre nego to, ma super si, ti možeš, ti to, mislim, lepo je, ali negde baš to fali, ono kao, ej, ali ne mogu, davim se. Mislim da većina današnjih majki baš u toj trci da dostigne to neko savršenstvo sa Instagrama se davi, bukvalno, i onako... Ali sunce moje najčešće uopšte... Najčešće je savršenstvo samo ono što se vidi na slikama, a zapravo nekako žena je svedena na, same smo sebe svele na sliku na Instagramu, čini mi se. Pa i na toj fizički izgledi, da, i uopšte to deljenje postignuća, mislim što je naravno lepo, niko neće da se snima dok se svađa s mužem ili dok menja pelene. Ali sviđa mi se kada ljudi podele priču o tome. Znači da se to ipak istakne da postoji ta strana, da nije sve tako kao na tim slikama koje svi volimo. Da se pohvalimo lepim slikama. Svi se jako lepo grlimo i držimo se za ruke i kreće. Da, tako smo idealna porodica. I bebe ne kake i ne piške i ne povraćaju i sve je savršeno sređeno. U jednom trenutku moji postovi, pogotovo na Instagramu, jer to mi onako naleti kad imam tako neki intenzivan trenutak i onda mi se onako slegnu misli pa napišem tekst o tome kroz šta sam prolazila jer mislim da mnogo njih se pronalazi. I onda je to u jednom trenutku počelo da zvuči sve kao neka kuknjava. Zapravo ja sam samo htjela da pokažem, ej ljudi, evo danas sam, ovo vam pišem upravo posle jednog nervnog sloma koji sam imala zbog toga što mi je dete vrištalo, imalo je tantrum na sred centra Novog Sada gde su me svi gledali popreko kao, ju šta si to dozvolila, kakva si ti majka. Ili su očekivali da ću ja sad tu neke batine ili ne znam šta da sprovedem, da umirim to dete ili da se sklonim prosto jer sad je svima neprijatno da gledaju jednu bebu u kafiću. Međutim, ja sam nastavila da sedim tu uprkos svemu tome i samo sam pomislila, jer ja prosto nemam taj običaj da se puno potresam oko toga šta će neko da misli. Međutim, znam da mnogo žena se zbog toga ustručava da izađe iz kuće uopšte sa malom bebom, da je podoji na javnom mestu, da ode u tržni centar ili neko javno mesto gde će možda dete da napravi neku scenu, ona će onda da propadne u zemlju, da ga pokupi i ona da nestane sa lica zemlje i da se zatvori u 4 zida i ko veli ovde niko ne vidi, najbolje ovako. I baš zbog toga htjela sam da ohrabrim te mame da su te stvari normalne. E, jako dobro da si to rekla, jer ja sad uvodim svoju koleginicu. Jel može? Može. Moja sljedeća gošća je mlada moja koleginica. Ima jednu bebu, žensku, ima devojčicu. Ima muža, to nam je uvek druga beba.
da, hteli mi to da priznam ili ne. Ima sina njegovog iz prvog braka, o kome se takođe lepo brine zajedno sa svojim suprugom. I opet je trudna. Jesi ti čula za kontracepciju, majke ti? Marija Mikić, molim se, veliki aplauz. Jao, čekaj da ga čujemo, pucimo za nos. E, čekala sam da znaš. I moram ovdje da te zgazim, tako ajde. Da. E, kaži mi, molim te, jesi li očekivala da ćeš tako brzo ostati u drugom stanju? Pa, evo, iskreno nisam očekivala da ću ikad više ostati u drugom stanju. Zašto? Ali, pa zbog svih nekih problema i propratnih stvari koje smo imali u prvoj trudnoći, onako bila sam zahvalna Bogu na Đurđi i na svemu što smo dobili. Ako još te lepa beba samo. Ali ovaj, evo, ovo je jedan dar prosto i zahvalna sam na tome sve. E, sada nosiš dečaka. Da. Kaži mi kako će da se zove Đuregija? Ne znam. Niste se još dogovorili? Ne. Nikad mi nije bilo ništa teže. Molim te za Đurđe smo znali od prvog dana, ali... Đurđe je mnogo lepo ime, da. Ali ovo baš ne znam. A mora da bude Andrej, Luka, Uroš i to. To sigurno neće. Seri, molim te, Mara. E, znači, pored toga što nisi čula za kontracepciju, svi znamo šta si radila pre nekoliko meseci. Živa bila, nek si nam živa i zdrava. Doris ima troje dece i vrlo je lepo rekla jednu interesantnu stvar, a to je da se sve u nekom trenutku raspadnemo. Stvarno ima trenutak. Stvarno? Ali zbilja, ja se sećam kad sam ja rodila Lenu, imala sam znači samo jedno dete, i bila sam debela, smrdljiva, nisam znala šta da radim sa sobom. Dete koje se budi na 2,5 sata, neispavana, pa još malo joj se začepi nos, pa ostaneš sama kod kuće. Pa znaš, stvarno je, mislim, majčinstvo je mnogo bre teško. Velika odgovornost. Se lažimo, sad mi ovde lepo je, ali mnogo teško. Da li i tebi nekada pomognu takve vrste profila ili takve neke vrste videomaterijala gde shvatiš da nisi nesavršena ako se raspadneš u nekom trenutku? Ja ću biti jako iskrena, podržavam sve i mislim da su društvene mreže danas jako bitna stvar. Svidela se to nekom ili ne, društvene mreže su nešto po čemu se svi oblikujemo danas, jedna vrsta i marketinga i svega što nas okružuje. Ali ja sam od uvek svesna šta je žena i nije mi trebalo da vidim kod nekog drugog da bi bila zadovoljna onim što imam, ne nesrećna, nego tužna nekada kada ja nisam dobro i nisam srećna i ne treba mi, na primjer, da vidim, e, evo, i njoj je teško, pa što, znači, okej, meni je teško, ali sama sam tako birala i vrlo sam svesna i lepih i teških, neću kažem ružnih, teških stvari u životu. Tako da, mislim da može da pomogne, meni nije trebalo, na primjer, kažem, svesna sam sebe i svoje okoline, ali mislim da i tekako pomaže. Nekim ženama koje su, ne mislim labilne, ali možda malo nisu svesne. Da, da, da. A mislim, ima i muškaraca i žena koje su, i ja sam bila takva do pre nekoliko godina. Ne, čekaj, muškarci se s decom vrlo lako snađu. Evo ti plače ti dete i to je to. Da, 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 se ubrzo snađu, da. Ovi sa njima i za njih uopšte ne brinu. Ali ovaj, ali... Ozbiljna stvar je kada rodiš dete i kada, ja sam recimo očekivala, pošto je bila ogromna, bila sam kao barža dok sam bila trudna, i kada sam se porodila očekivala sam da ću ući, znaš, te čujem, treću, ja sam izašla s ovim farmerkama iz porodilišta. Onda sam shvatila da izgledam kao da sam u 7. mesecu, recimo, trudnoća, ne u 9. I nekako stvarno ta slika o ženama, o trudnoći, o majčinstvu, počinje tek da se formira kad prvi put opereš detetu guzu na česmi. Pa zar nije tako? Tako je. Nekako to naše sazrevanje žensko i naša evolucija kroz vreme je dosta brza bila i mi smo kao pleme, jel, žensko, do nekog, a recimo čak i prve polovine 20. veka imale ulogu upravo to. Kućne žene, neko ko čeka muža da dođe s posla, ko spremi obrok, ko drži kuću u redu. Muškarci su bili provajderi, odnosno donosili su ono što se zove hrana na sto. Međutim, to se mnogo promenilo. Ti, pored toga što si trudna, imaš bebu, ti radiš, koliko ja znam. Ideš, pevaš, imaš posla. Ti si takođe, dok si imala i prvo i drugo i treće dete, bavila se nekim svojim... Radila uvek, da. Radila. Da li je to, da li smo stvarno stavile ogromno breme sebi na leđa time što želimo da budemo sve
u svakom trenutku. Jesmo. Ja mislim da smo mi to nekako s radošću, u stvari nismo bile svesne šta prihvatamo i preuzimamo na sebe. I sve volimo to kad se nabroje ti neki naši uspesi na svim poljima i kako mi to sve postižemo. Ali zapravo, da, lepo je to što ti kažeš, ali je zaista izazovno. I ne treba nikog da zavara, to je ono kad kaže deluje da je lako samo zato što si sad postao vešt u tome. I uvijek kaže, moje drugarice se uplaše koje nemaju decu kad dođu i kod mene u kuću sa njih troje, kad krenu na stereo sa svih strana ili me neko zove na telefon i kao uvijek jedno dete plače ili naš se dere. I onda kao, jel ti sad nezgodno, ćeš da te zovemo kasnije? Jer uvek je ovaj ton u kući. I onda uvek kažem njima koji nisu rađale. To je sad kao kad nisi u treningu i gledaš nekog ko, ne znam, trči maraton i tebi to deluje kao, ju gospode, kako ovo izvesti. A zapravo ti sa svakim tim detetom polako ulaziš u formu i rutinu i to korak po korak ti dođeš dotle da ti to postane negde normalno. I što ti kažeš, ne očajavaš, jer ono, znaš da ti si sama to želela i svesno si se u to opustila. Pa dobro, nekima se i desilo. Ali, da. Znaš, nekima se ne desilo, recimo, ono što bi očekivala. Opustila se i bile u pozovom, nema šanse, ovo daj samo udrine. I kad je izostalo, i kad si osvatila, si drugi put trudna, imaš još uvijek na grudima malu bebu. Moram, se uplašila i priznaje. Nisam verovala. Prvo, stvarno sam mislila da se... Pošto, na primjer, za Đurđu, kada sećam se, radila sam toliko testova i... Neću sad opet da se pominjem šta je se sve dešavalo i spontanih i svašta nešto. Mislim, jako je bitno pomenuti, ali nadam se da ćemo možda i posle imati vremena. Ali to je bilo ono stajanje na testu. Mi kao, jeste ili jeste? Nije. Dobro. Ajmo dalje. A ja sam ovo sećam se uradila test, pošto sam mislila da imam koronu. Nešto sam baš bila bolesna i oca mi je kupio između ostalog i test na trudnoću. I kao, evo ti ovo za svaki slučaj, da. Možda je zamenio, da. Ne, on je osjećao, on je stvarno znao. A zna on šta radi, sestra? To ti ne znaš, a on vrlo dobro zna šta radi. Pa tako smo, nisam ni prvi put da je znao, pa nije bilo mnogo dugo. Ali ja sam uradila test i otišla, sećam se u kuhinju, da Đurđi da mleko. Ne, nije bitno. I on se vraća i kaže, čestitam, bit ćete mama opet. Ja kažem, molim, ali bukvalno je bilo, molim, što moliš, ja sam ti rekao lepo, šta se sad kao, ja? Prvo, ne znam da mi je sreća ili hladan znoj, ili ja gledam ono, ja i dalje ne znam nju da držim, ne znam šta se dešava, ok, i dalje ono pelenu, kad je menjam, ona mi se pomeri, pa ne zalepim lepo. Kažem, dobro, da ostali sami. Ali uvek imam tu izreku. Ne brini, evo kaže Doris sa drugim i trećim decetom. Oni sami, da. Kažu, drugo i treći se samo čuva, znaš. Ne, ja se uvek vodim time šta god u životu i kako god se dešava. Ne mislim samo na decu, nego i na posao i na odnose i među prijateljima i sve živo. Mislim da ti Bog da onoliko koliko možeš sam da istražiš. I na lepe i na ružne stvari. I da si se, kad si se rodio, pristao na sve u svom životu što ti je zapisano. Tako da ja jedva čekam taj izazov i ja mislim da sam ja žena. Stvarno mislim da sam žena za to, jer ne znam, ja ne poznajem dva ludaka koje bi mogla da izgure ovo. Da li ste, pored svojih poslova, toga što ste majke, zadržale tu vrstu ženske uloge koja je, jel, kuvarica u kući, ipak da sačeka muža, da, jel, on dolazi s posla, njima su jako teški poslovi, jer troje dece to je ništa, ali muž kad dođe s posla, pa onda mora malo da odmori, jedno sat vremena da ćuti i da gleda ovako televiziju, jer mu je bilo jako naporno, jer je pričao mnogo na svom poslu. Ali priznajte da je tako, stvarno, to je tako izgleda, nemoj se lažimo. A mi izgorimo u kući, jer kao... Da li ste u nekom trenutku rekli, čekaj bre, ne mogu bre ovo sve, ti ćuti, ja ću s tobom isto tako ćutim i da držim daljinski. Pozvaćemo dostavu pa ćemo naručiti hranu. Na kraju, ipak jer su nam neke stvari olakšane, ali mnogi žene i dalje sebi na plećima drže tu ulogu i domaćice, pored svega ostalo. Ja kad sam postala majka sam više žena nego ikad. Ja isto, ja nisam to izgubila. Ja uživam sad, na primjer, u tome da ga sačekam, da napravim, da nekako mi se probudilo sve to što je pre bila dostava. Naravno da ima i sad, Bože, ne mogu ja da spremam. I dalje se uhodavam u sve to da ja budem jedna, što ja stvarno želim, jedna prava, onako, i domaćica, i da sačekam i da uvijek imam vremena za sve, ali sam to postala više nego ikad. Nekako mi se probudilo, baš želja za tim. Da.
Dobro, dobro. Možda neće. Za mene je potpuno to legitimna stvar. Mislim da je izuzetno lepo imati tu žensku ulogu. Pored toga, evo, ja se malo se ja sad sprdam, zezam se, ali zapravo zaista obožavam tu ulogu žene, obožavam ulogu majke, obožavam ulogu nekoga ko će da sačeka muža, da mu posluži obrok, ne daj Bože da mu neka druga skuva. Da. Pa nekako, stvarno, ja imam taj da, malo staromodni pristup celoj priči, da ko drži kašiku, taj da. Drži moć u kući, naročito, nikad to ne zaboravite. Mm-hmm. Zato je ženska moć u kuhinji, između ostalog. I u spavaćoj sobi, naravno, i u kupatilu, i u dnevnoj sobi. Generalno, ženska moć je svuda, ako se slažete sa mnom. Svuda je naš teren. Da li deca, zbilja ženu zaokruže kao ličnost? Pa evo, ja mogu da kažem da zaista dodaju, sad opet ne mogu da pričam iz ugla nekog ko ne želi decu. Ne pričamo o ženama koje ne želi, imaju pravo da žele. To na pameti. Kad kažem ona je smisao mog života, onda pomislim zašto, kao da nekom drugom onda možda ko ne može da ima decu ili ne želi. Čekaj, stani. Ušli smo u tu zamku 21. veka gde moraš da misliš na one koji nemaju. Ja te pitam kako se ti osjećaš. Kao što bih nekoga ko ne želi decu pitala da li se ti dobro osjećaš u svom životu. I potpuno prihvatam to da neko ko nema decu u fazonu meni je super, ja se dobro osjećam. To je u redu. Ja vas pitam da li vas kao ženu su deca stvarno zaokružila ceo vaše žensko biće? Mene definitivno jesu i ja zato kažem, mislim, zato ih je toliko koliko ih je. Za mene su deca postala adiktivna, kao nešto onako dobro što se navučeš, znaš da ima i posljedice, ali da još, šalim se. Ali bukvalno ja kad sam rodila prvih godinu dana sam mislila, ne mogu, dosta mi je jedno, dosta više. To. I odjedno me je samo uhvatilo, hoću još. Onda je tako bilo isto i za drugo. I posle se svi šale kad ja kažem sad je dosta, kao ne znamo s tobom, to si rekla svaki put. Ali zaista... Upravo se vraćam film. Da li sam ja posle godinu dana pomislila hoću još? Ne. Naravno. To je individualno. Pa došli mi brede, bacim 100 puta sa terase, bre, nemoj se lažemo. I zavisi. Volim je najviše na svetu, u jednom trenutku je volim, u drugom trenutku bi je zafrljačila ovako i misli se šta hoćeš više. To svaka majka prolazi kroz to, mislim da laže ko kaže da nema te momente. Samo mi ne savršene kučke raspale. A ove savršene, oni jako vole to što su. Ne, mene je podiglo majčinstvo na neku drugu dimenziju. Osjećam se definitivno kao neka super žena. Zbog toga je i taj naziv kanala Wonder Mama. Svi misle sad kao ja sam neka Wonder. Ne, ja ne mislim za sebe uopšte da sam Wonder na bilo koju temu. Samo mislim da svaka žena ima taj potencijal i žena kad se ostvari kao majka, ona tek onda otkrije tu neku snagu, ja kažem super moć, koju nije bila svesna da ima. Jeste, to je stvarno super moć, da. Jer ti tako je isto, imaš i ti taj osjećaj. Pa, izuzetno i mnogo sam sazrela i mnogo sam mirnija i ja sam znala jednog dana da ću ja mislim za sebe da sam super mama i znala sam da će to biti moj glavni poziv. Uvek sam to znala. Ok, ja se bavim pevanjem i javna ličnost i sve to stoji. Ja mogu da radim šta god. Znam da mogu da radim bilo koji posao, takva sam. Ali ja sam znala da će meni uloga majke biti primarno u životu kao što i jeste i to sam ja. Sviđite mi se, devojke. Zadovoljna sam. E sad, imamo dve gospođe koje imaju jedna ogroman broj dece. Jedna je na putu da ima ogroman broj dece. Ali imamo i jednu ženu koja je poslovna žena, ekstremno uspešna i poslovna žena. Ona se zove Aleksandra Kostadinović, ona je scenarista i producent, ali je takođe i majka. Znači, nismo doveli samo žene koje... Izvoli, Aleksandra. Ćao, si dobro? Ćao, hvala što si me pozvala. Nema na čemu. Kompliment kad te pozove takva žena. Ja, hvala ti puno. Iskreno. Dobro, mi se znamo, imamo neku istoriju zajedničku. Da. Da li si ti, kada od svih svojih poslovnih ostvarenja, da li ti je nekako to što si uspela da održiš
sebe u ulozi majke, da li ti to stvarno nekako posloži tvoje biće do kraja kako treba? Apsolutno. Ja sam šta više upala u zamku modernog doba, tako da sam do 31. godine nisam imala decu i nisam htjela se udajem. Zato što sam upala u zamku modernog doba. Jesi sigurna da nisi pogrešila? Ne, ne. Upala sam u zamku modernog doba da ja sad moram da pokažem ko sam, da moram budem uspešna. Bila sam direktor multinacionalke za 11 zemalja. I onda otkrijete sebe kada sa 20 godina to želiš, sa 30 to sve imaš i sediš u nekom skupom hotelu u Evropi i strašno si nesrećan. I imaš te kese skupe garderobe koje si mašta. Ali te kese, moja kućna pomoćnica kaže, a zašto ti ovo nisi otvorila dve nedelje? Ja shvatim da sam depresivna. I kad mi je Bog dao da dobijem prvo dete, to je moj sin, kad sam ga ugledala, baš kad sam ga ugledala, to je bio metafizički moment, ja sam samo shvatila, ceo život čekam da saznam zašto sam se rodila i to je bio moment kad sam shvatila da sam zakon. Sedi, Aleksandra! Jer se slažete, devojke, da ništa na svetu nije komplikovanije od žene? Definitivno. Što kaže moj muž? Hoćeš li više da mi kažeš što treba da radim? Zbunjuješ me stalno, ništa ne razumem. Sad ti ovo se sviđa, a ono ti se ne sviđa. Komplikovanost naša nas čini neodoljivima, ja to tako vidim. Ali nekako ta komplikacija koju mi stvaramo u odnosima prvo među sobom, strašno volimo da, kako bih rekla, da se merimo, da se odmeravamo. Evo, ja sad vas sve vreme odmeravam, verovatno. Čekaj da se namestimo. Da, molim te, namesti se. Ali kad su muškarci u pitanju, ta naša komplikovanost može često da nas odvede u potpuno pogrešne i slepe ulice u odnosima sa muškarcima. Muškarci mnogo prostije gledaju na život. Se slažete sa mnom? Da. Mnogo im je sve jednostavnije. Ili je crno, ili je belo. Ili može, ili ne može. Koji je tvoj problem? Daj da ga rešimo. Pa ne, ja nemam problem, ja sam samo emotivna. Tako je. Ja kažem, teško im je da rastumače. Ona knjiga Žene su sa Venere, muškarci su sa Marsa, mislim da savršeno to opisuje koliko u stvari mi imamo tih problema u komunikaciji samo zbog toga što mi time što izgovaramo mislimo jedno, oni to razumeju na skroz drugi način. I to što muškarci pokušavaju da reše sve probleme koje mi ne želimo da se reše, nego samo želimo da pričamo o njima, to njima nije jasno. Isto kao što i oni ne žele da im mi delimo savete koje mi uporno i stalno delimo. I to su... A kad bi nas poslušali, kaži, Maki, koliko bi manje grešili? Pa ja, na primjer, moram biti iskrena, pored sebe imam muškarca koji je jako sličan meni. U kom smislu? Pa... ne, ne. Zato se glasi men. Upoznala si ga. Jesam, šalim se, divan ti je muž, moram malo da te zezam sad. Šalim se, ja, to je to jedna energija, onako nenormalna, ali nas dvoje kao da smo sa iste planete, u smislu da, ne, ne, u smislu da prosto se u životu pronađu, ne znam kako, ali pronašli smo se po tome i da volimo da pričamo istim stvarima i da na isti način rešavamo probleme. On je isto taj koji voli da razgovara, koji voli da nađe zašto, šta, kako, uopšte nije muškarca, daj kao pusti me, kao aj mali, mani me i tako. Nije takav, znači koliko god da on muževno onako deluje i sve, on je, to jest i meni je priznao da je tek sa mnom pronašao, na primjer, to nešto duboko u sebi, da mu se probudilo i način na koji je počeo da voli. A i pre toga, ja mislim da je on apsolutno bio, šta je tvoj, a izvoli, šta je tvoj problem? Sigurno je takav bio, ali nekako nas dvoje imamo u nedogled priča i priča i priča i... To je odlično, to je jako važno za jedan uspješan. Ali i to je isto, pričali smo malo pre o realnom životu, tako isto nastaju konflikti. Možda je bolje da je jedan kaže... Ma leti perje, čerko, jedno ti kaže. Na sve strane. Ima i toga, naravno. Normalno. To je sastavni deo svakog odnosa. Ali kad leti perje, kako se posle lepo mirimo, Bože. Da, da, da. Onda uvek kažem, uvek kad god se, mislim, podžapam, onda mu kažem, sve ovo ovako trebalo. Sve je trebalo, da. Sve je trebalo. Aleksandra, ti imaš sina. Prvo si rodila sina. Rodila sam sina. Koliko sin ima godina sad? Sad on ima 20. Momčina. A čerka 16. Čerka je tvoja dizajnerka, je li tako? Jeste, ona je najmlađi modni dizajner visoke mode na svetu. Stvarno? Da. I kada? Sa 13 godina na Paris Fashion Week. Stvarno? Bravo.
Ali ako mogu da se nadovežem... Apsolutno, zato si tu. A najmanje sam kvalifikovana da pričam o bračnim odnosima, jer ja sam jedina ovde razvedena. Dobro, ja sam bila razvedena. Ja sam razvedena. I ti si razvedena. Ma ti si sve postigla u životu, pa ja stvarno sam... Ne, ovo sada... A tamo sam htjela se nametiti. Ja se nisam ni udala. Ne, imamo sve... Zašto je važno sve tipove odnosa? Ali hoću da kažem jednu stvar u odbranu muškog roda, koji moram da priznam me dosta uplaši, jer ja sam jako veliki emotivac. Mislim da je stvar upravo u jedinstvu između muškarca i žene. Zato što majka voli apsolutnom nesebičnom ljubavlju. I onda dete kroz tu ljubav nauči da voli sebe i da nađe anđela u sebi. Da nađe ono najbolje u sebi. Dobro. Ali tata, zato su oni malo hladni, distancirani, racionalni, to je potrebno. Zato što tata služi da dete nauči šta je svet oko njega. Stabilnost također. Ako ti voliš samo sebe i mame, znate kakve su, ja moji deco, Bože me, stvarno mislim da su oni najgenijalniji ljudi na svetu ikada rođeni. I najintimnije. Želiš da ti kažem istinu ili ne želiš? Ok, neću da govori. Sad sam to rekla javno, ali ja to tajno stvarno mislim. Svaka majka to misli za svoju decu. Ali to je možda u njima probudilo jedno samopouzdanje, jednu želju da budu slobodni, drugačiji, ono što smo pričali, kao kuće koje nije dresirano. Ili konj, oni su najlepši. Znači, kad nisu dresirani. Ja svoju decu ne dresiram. Oni su pokušali mene, ali i ja sam divlji konj. Tako da ima... Ne znam se koji gleda. A tate služe da zapravo na taj malo način koji nas žene zbunjuje im pokaže da svet ipak neće reagovati kao mama. Nego će ipak da vas stavi na neke filtere. Sad govorimo o idealnoj mami koja voli bez ostatka i govorimo o idealnom ocu koji stvarno voli svoju porodicu, ali ima tu racionalnost i tu stabilnost koju mi u našoj blaženoj emotivnosti zapravo ne možemo da imamo. Pa ne, mi smo neracionalne potpuno. Da, a zato treba žene da čuju muškarce. Žene su u tom ludilu vrlo neracionalne. Ja zaista sam toga svesna. Yes. I potpuno, nekad izgovorim i sljedeću rečenicu. Molim te, sve što ti sada govorim, ne uzimaj za ozbiljno. Da, da, da. Oprosti mi, jer ne govorim iz duše. Ali moram. Ali ne mogu to da izgovorim, ali ne znam zašto. Tako je, da. Nemoj da se ljutiš. Nemoj da prihvataš to k srcu, samo sam luda, na hormonima sam i ne shvataj me ozbiljno. Nekako, taj naš, ono što mene zapravo u ovim vremenima današnjim u kojima živimo nervira je što su žene kroz neki agresivni feminizam svedene samo na garderobu, šminku, dugačke nokte, a mislim da je, što kaže, womanhood ili ti to žensko-plemenski savez, taj mnogo više od samo toga. Došli smo do toga da pričamo o tome da li su transgender žene zapravo. Došli smo do zaista nekih bizarnih i zaboravili smo šta je žena zapravo. Šta je za tebe ono što tebe kao tvoju ženstvenost oslikava najvažnije? Šta je ono što ti zaista daje žensku notu? Jer moraš da budeš i muškarac često u poslu. Moram. Da, to mi je teško pa. Isto i ja, isto i ti. Svaka od nas mora nekada da bude muškarac. Pa ono što je najveća privilegija, jer ja sam rekla na početku, ja sam nasela na zamku modernog vremena. I to stvarno jeste zamka gde se sapleteš kao kad se sapleteš na stepenik i padneš. I čudila sam se kako sam tako uspešna do 30. godine, a kao nisam srećna. Mislim da me najviše učinilo ženom to što mi je dete dalo sposobnost da volim beskonačno. Bez rezerve. Apsolutno. I onda sam otkrila nivoe u sebi. Što bih rekla, ja mislim da je to Desanka Maksimović. Nikad mi nije bilo to jasno. Jer samo ako celog sebe damo, možemo biti celi. Ja sam prvi put našla sebe kroz nesebično davanje i ovo što ste vi govorili. Znači, zamislite nekoga koji je ceo život u korporat sistemu živeo, imam 4 sekretarice, imam 4 vozača, svi mi ugađaju, imam 2 kućne pomoćnice i odjednom se mali terorista rodi i na 3 sata vrišti dok ja ne dođem. Učinio mi je taj terorista veliku uslugu. Jeste. Zato što sam počela da dajem, jer u vremenu je diktat bio traži, ti si kraljica, ako tražiš, ako te svi služe. Ne, ja sam posle naučila da nije slučajna pepeljuga. Svaka koja hoće da bude kraljica, prvo mora da bude služiteljica svoga sna. Ovo je jako lepo rečeno, baš i tako. Pepeljuga je bila s razlogom prvo neko ko služi, pa tek onda
je kralj izabere. Mislim da je ovo vreme pogrešan diktat kao. Ajde ti, sine, odmah se spremi, stavi krunu i bit ćeš ti majici kraljica. Ne ide tako. Ne ide tako, slažem se. To je ono što bi... Jel se slažete sa ovim što, Aleksandra? Definitivno. Ja nekako stvarno mislim da je mnogo, da taj deo nas koji se zove majčinstvo, zbilja te nekako dopuni. Ja znam da sam se osetila drugačije u svakom smislu te reči. Pre svega, na primjer, počela sam da bude manje sebična. Manje zbilja. Nekako dok si sam sebičan si u smislu voziš brzo, ne razmišljaš. Ja sam shvatila koliko sam zapravo većinu svog vremena bila sebična. Pa svi smo, to je normalno. Ja sam uopšte bila svesna toga. Uopšte nisam bila svesna toga. Meni je Đurđa promenila svaki sekund mog dana da... Ali vidim da možeš da se živi i tako da nisi... Naravno da sam sebi na prvom mestu u smislu nekih stvari, ali samo mi je ona na prvom mestu i samo mi je porodica na prvom mestu. I ja nisam mogla, na primjer, kad vratim film, što kaže moja Marta, sestra moja, a vidiš sad kakva si bila? Stvarno tako. A ja sam mislila da sam najbolja. Da sam najbolja sestra, da sam najbolja ćerka. Ali nisam bila. Sve to mislimo, da. Ti si, kažeš, uspela i da se razvedeš. Uspela. Bravo, odlično, šta ima veze. To je, naravno, sve je to deo života. Biće ti malo teže da nađeš nekog da hendluje. Da, da. U stvari, možda ako ima svojih mnogo dece, onda će razumeti. Pa da se spojimo. I onda reality. Jeste lepa žena. I sve smo lepe žene, svaka na svoj način. I sve imamo svoj background. Izvini, ja moram da kažem, kad sam je srela u šminkirnici, ja sam joj javila kao čao, kao da je znam, a u stvari sam se setila da mi kad smo... Koliko si ti starija od mene? Koji si godište? 89. Znači, mi kad smo bile, sećam se, srednja škola, tad je bio Facebook, ono, sećam, mi smo sve, moja drugarica smo tebe imale u prijateljima i stalno smo pričali kako ona lepa. Ja sam sad devojku videla posle ne znam koliko... Ženu. Dobro, ženu. Troje deca ima, mislim, isto da vidim. Devojčica može, ne znam koliko godina, ja sam njoj javila, jer ja imam utisak, mislim, utisak, ne znam ništa o tebi jako dugo, ali tada kada su bile aktualne Facebook i društvene mreže, ja sećam, mi smo svi nju imali na Facebooku i stalno smo pričali kako. I zato je se sećam, ostala mi je... Izvijete, sastala se da dođe. Sjetila sam se, dakle te znam. Lepota je također jedan bitan deo ženskog plemena. I mislim da je potpuno legitimna stvar, da je potpuno u redu i potpuno u redu da kažemo jedne drugima da je svaka ima svoju lepotu na svoj način. Nekako imamo to što kaže diktat ovog vremena, da moramo sve biti isto lepe. Nekad su lepe žene bile žene koje su bile različite, a danas važno da si ista taci lepa. Mislim da je dalje lepota u autentičnosti i za mene je to uvek bilo, ja sam često menjala boju kose, bila sam i plava tako i svašta nešto, da, to mi je. Međutim, uvek mi je to bilo onako, vraćalo me, to nisam ja, lepa sam, ali sad sebi ličim na ovoga ili onoga i negde gubim taj neki osjećaj, e, ovo sam ja kad se pogledamo ogledalo ili bez šminke, onako kad same sebe stanemo i suočemo se sa sobom. I mislim da stvarno se na ženi odražava to kako se osjeća, koliko god mi šminke stavile i išle po salonima. I stvarno istina, ono što je Audrey Hepburn rekla, da je srećna žena najlepša žena. E sad, to ne znači srećna u kontekstu, u odnosu sa nekim, odmah svi misle sad kao ako si zaljubljena, onda si... Ne, ne, zašto stalno moramo sebe da stavljamo u kontekst nekog drugog? Ja to uvek podvlačim, čak i nezavisno od dece, opet, žena treba sama sa sobom da bude u miru, skladu i zadovoljna, negde srećna. I ako nije zadovoljna, da radi na tome da postane zadovoljna sobom. Naravno, nikad nećemo biti potpuno zadovoljni, uvijek tu ima prostora nekoga, ja moglo bi ovo bolje, moglo bi ono bolje. Ali ta negde iskrenost prema sebi je veća što smo više autentični. Jer ako mi bežimo i pokušamo da se ukalupimo negde, onda ne možemo sebe ni da upoznamo. Tako ja to bar vidim. Lepo ti to vidiš, ja se isto slažem s tobom, ali da manemo sada da sklonimo na stranu majčinstvo. Sve smo majke, sve znamo kako to izgleda, ali koji to deo ženskih rituala obožavate? Ja recimo sam mnogo srećna što nisam muškarac i ako imam izraženu mušku energiju, ali se nikad ne bih menjala sa muškarcima. Mislim da je njihov život na mnoge načine često isprazan. Izvinite, momci. Sve što oni rade u životu je potpuno drugačije od toga kako doživljavaju orgazam pa do mnogih drugih stvari. Hvala Bogu što sam žena, dao mi je neke super moći razne.
Da, izgovorila sam reči orgazam u pod hello. Jaka stvar. Ali zbilja, kao što na drugu stranu im se divim zbog toga što toliko jednostavno posmatraju život, što su usredsređeni na rešavanje problema, što su, što ti kažeš, zaduženi za naše realno posmatranje okoline. Koji su to ženski rituali koje obožavate i zbog kojih se nikad ne biste menjali s muškarcima? Pa ja mislim isto tako kao i ti da je biti žena stvarno nešto predivno i mislim da ta naša osjećajnost koja da, nekada u životu nam se poremete, oni sistemi za navigaciju kada vozimo, ali ima puno metafizike da nam se otvore neki svetovi baš kad ti sistemi za navigaciju ne rade, da je nama dato zbog emocije, zbog ljubavi da mi otkrivamo svetove koji su fantastični i kroz tu ljubav i kroz sve to. Tako da ja volim što sam žena i volim što mi je eto dato da osjećam, da volim, da to bude i nerazumno. Ali u toj, znate, to je kao kad neko divno peva. I sad kao sad, ali on ne peva po taktu, po tonu, opet je najveći pevač. Pa to nešto ima, to što ti emocija da. I kad bi bila muško, kad bi morala da kalupim tu svoju emociju ili da je krotim, ne bih mogla budem tako srećna. Ja volim što sam nerazuzdana. To meni nešto u životu treba. Mnogi to ne vole pa pobegnu od mene vrišteći, ali ja opet ostanem sama sa sobom. I meni lepo. Maki, šta ti voliš u svom ženskom životu? Pa ja sam i malo pre pričala s Aleksandrom. Ja sam onako generalno malo muškarača ceo život, mislim malo više. Osim kad se tako lepo spremim i malo budem na sceni. I ja kažem nekad, sama sebi kažem, dobro, malo ćeš da glumiš, ajde. Mislim, stvarno jeste tako. Ja sam inače... Stvarno, onako, stalno sam u trenerkama i ovo je, na primjer, moje prirodno stanje. Gledala sam da obučem neku haljinu. Drugo ti je prirodno stanje. Ništa! Mužu! Biće posla. Nema pauze, čim ovo i ovo. Pa vidim, mogu ti reći da se toliko lepo osjećam da možda i jeste. Da, ja sam sebi bila najbolja riba dok sam bila trudna. Pa ja sam, zato što ovaj ceo život bucka u trudnoći, eto. Trudnoći samo stomak. Trudnoći mršavim. Ali ne bih mijenjala ni to svoje što sam nekad... Ja, na primjer, znam iz tog nekog dečačkog moda što se kaže da samo budem labud odjednom i da se pretvorim u neku lepoticu. Ali sve moje što nije ukalupljeno i sve ono što možda jedna žena ne bi trebala da bude, ja mislim da sam ja. I isto uživam u tome. To je divno. Postoje neke stvari koje nisu kad se ja smijem... To znaju svi moji prijatelji kao Marija, ali to sam ja. I ne želim uopšte da budem kao druge žene, želim da budem svoja. I ja. I trudna. I trudna. Doris. A ja eto kontra, ja sam od malena volela to kao da se mackam, šminkam i to je meni sad, ja kažem, možda taj modeling, mislim on je spontano došao dok sam studirala, uopšte mi to nije bilo kao neka ambicija. Međutim, ja sam uživala u svom tom kao tretmanu, to da mene neko češlje, ja i dan danas volim. Ja toliko volim što sam žena. Pa kod pedikira, pa kod manikira, pa imam svoj garderober, pa svoju šminku, pa se obožam. U tim nekim ritualima stvarno uživam i to mi uvek prijalo, recimo obožavam masaže, obožavam to tako. E, to već ne volim, tu sam muškarac. Nemoj pipaš na ovaj, nemoj tretiš. I volim tu ženstvenost, što je rekla Aleksandra, te naše emocije, to što mi imamo šlifa, da ne kažem sad nešto drugo, da pokažemo i kad smo tužne, i kad smo besne, i kad smo srećne, i kad smo razuzdane, i kad nas uhvate hormoni, nema tu... Ja mislim da to čini ženu baš da onako ne samo drugačijom od muškarca, ali to je baš čini interesantnom. Jer negde koliko god da se svi plaše tih naših promjena emocija i burnih emocija. A zašto se onda toliko trudimo vekovima da budemo kao muškarci? Ste primetili koliko se žene bore za tu takvu jednakost? Što kaže jedan stand-up komičar američki, toliko se idemo na tu equality kao jednakost. Druže, meni je baš super što vi niste iste kao ja, baš mi je super što žena nije frajer, mislim, jer ja volim žene. Zašto se toliko trudimo
u svemu da budemo kao muškarci. Meni to nikako nije jasno. Pa ne trudimo se, ja mislim, da mi budemo kao muškarci. Molim, znaš kako ja uvrnem šraf? Ne možda zamisliš. Ja isto, ali ja mislim, stvarno, sad ću možda malo da budem radikalna. Ja sam nekako, ja imam 54 godine skoro. Ja mislim da zapravo nismo ravnopravne i mi se ne bi toliko borile da smo osjetile taj mir. Ne pričamo ravnopravnost. Ravnopravnost je jedno. A i da budemo iskrene, češće se borimo za ravnopravnost na pozicijama moći nego da budemo ravnopravne, da i mi postavljamo pločice, da idemo da otpušavamo kanalizaciju i tako dalje. Za to se ne borimo, za ravnopravnost. Nemoj da se lažemo. Pričamo o jednakosti. Pričamo o tome da stalno želimo da budemo iste. Kao, i ja mogu sve što i ti. Ma ne mogu, bre, i neću. Ne mogu i ne želim. Da li je u redu reći kao žena ne želim ovo da radim? Ovo je muški posao, druže, uzmi ti, završi. Ne mogu, neću. Ali mi malo i ugnjetavamo muškarce s tim, hoću da budem kod ti. Pa neću, naravno, da budem kod ti. Pa neću da budem, i on, naravno, se bolje osjeti kad nama nešto reši i kad je on to uradio. Pa dajte mu taj prostor. Tako da isto mislim da je to loš diktat vremena, mm-hmm, i neka atmosfera u kojoj devojčice gube svoju tu subtilnost i emociju zato što pogrešno im se diktira da treba sad on. Ne treba. Otvori mu prostor. Kad mu otvoriš prostor, on će biti ponosan što je uradio to sam i što ti to ne možeš. I sve kako treba. Jel volite kao žene, recimo ono što meni izuzetno prija kao ženi, to je što muškarci međusobno ne mogu da vode ovakve razgovore. Pa realno. Realno, mislim, da. Mislim, ta vrsta ženske bliskosti i onoga što mi možemo, mm-hmm, da podelimo, čak i kad smo potpuno nepoznate jedna drugoj, meni je to, recimo, ono što je kod, yes, žena prelepo. Preslatko. Pored toga što umem tako dobro očistim kupatilo, nema te žene na svetu koje ume te kućne poslova. Jedino mrzim da peglam. Jel volite? Šta mrzite? A šta volite od kućnih poslova? Peglanje, peglam. Voliš? Mislim, volim, ali uvek nađem... Koliko tražiš na sat? Ma ja nemam sat, si trudna. Nego, ja ću kod tebe da dođem da ti oribam. Ne, ja volim da peglam, na primjer, ali nekada sam sama. Nego kada nađem razlog da peglam, to se gomila, naravno, mm-hmm, što mi živimo u stanu koji je salonac, pa mi mama kaže imaš sine do plafona, još sva sreća, pa živite ovako u stanu. Maš da ređaš do plafona koliko hoćeš. Ali, na primjer, utakmica je bila pre neko veče, fudbalska, meni to guš, on gleda utakmicu, tišina, beba spava, ja. Ali ne bi sjela sama da peglam u životu. Naprimjer, da kaže, sad imam da peglam, sad ću da sednem. Mene to psihički mnogo me opterećuje. Ali kada ima svako svoje, a ja peglam, to mi je, naprimjer, super, dok sudove ne bi oprala. Dobro, imaš muža za to što ne, te ne, vidim. Ne, moram da operem, naravno, ali Ali ne voliš? Odlažem. A znaš zašto je dobro peglati sam? Zašto? Zato što kada imaš decu, i za sebe isto tako dobro, ti kad sam peglaš, ti imaš krupni kadar da je otpalo dugme, da se konac rastao. To kućna pomoćnica, baš je briga. I onda ti dete ide šljampavo u školu. A i muž, ne Bože, možda i moći. Muža, davno sam ga Ali kad peglaš, imaš krupni kadar. I to me naučila jedna majka koja je rekla, kućne pomoćnice ti peglaju. Ja kažem, pa da, nemam kad. Super, Tara ti nema ovde dugme već treću nedelju. Aha. Nikad više nisam dala da peglaju, jer nisam videla da nema dugme. A ona se nije žalila. Slažem se s tobom, a i niko ne složi posteljinu ko što je ja složim. I gaće preklopim i one majice, sve to, ništa, to ne, to moram ja da radim. Jel se slažete sa mnom da su tri... šta ti kažeš, momčino? Jel ti se sviđaju žene? Sviđaju, lepe su žene. Imam tri fantastične gošće. Ja ću samo da vam pročitam nakratko. Kaže, šta je rekao Duško Radović o ženama? Ženama je potreban samo mali znak, nagoveštaj, jedan mig, nevidljiv detalj, sitan povod, a zatim sve rade same. Vole, pate, nadaju se, maštaju i plaču. To je žena. To je žena. Hvala vam što ste bile moje gošće. Idemo na reklame, pa idemo na drugu temu.